Vežbe za telo i duh. Teško nama. Ako uskoro ne dođemo do nešto para, otići ćemo u prošijake. Stomak mi je prazan kao najveća rupa na svetu. Jedva sam stigao da vam javim. Mile, znaš šta je novo? Dobio sam posao da poziram turistima da me slikaju u nacionalnom parku. Pa čestitam, Bole. Kad počinješ s poziranjem? Čim skinem ovo ispopučenje sa profila. Kažu da ovako nisam baš mnogo fotogeničan. Mislim da bi trebalo da počne sa vežbama za skidanje kilaže. Imam neki utisak da to uopšte nije lako. Šta kažeš ti? Pa daš, morat ćeš da vežbaš mnogo pažljivije. Inače će se vršiti u bolnici. Ej, Tajo, kakva je ovo blesava sprava? Nije to blesava sprava, Micko. Nema bolje sprave za brzo skidanje kilaža. Tako, Bole, samo napred. Nije tako loša, Mile, ali nikako da opstane na vodi. Nećeš oslaviti ako samo sediš. Hajde da probamo još nešto. A kakva je sad ovo sprava, Tajo? To je za mišiće na rukama. Treba je pričvrstiti za zid i onda se vuče i sve snage. Hajde, probaj, Bole. Izgleda da je trebalo da pričvrstim za zid. Samo napred, Bole. Već izgleda mnogo bolje. Gledaj sad ovo, vidi. Misliš da si izgubio neku kilu? Ne, ali sam izgubio volju za posao. Pa nemoj odmah da se obeshrabriš. Probaj malo ovu spravu. Biće ti zabavno. Veruj mi. Pa dobro. Brže, brže, Bole, brže. Da znaš da mi već nekako izgleda mršaviji, Tajo. A i naša kuća je nekako mršavija. Trebalo bi da prestanem s mršavljenjem. Ne volim ljude koji se lako predaju. Još samo koju kilu i bit ćeš kao lutka. Nadam se da ću sa ovim uspeti. Dole gore, dole gore, dole gore, dole gore, dole gore, dole gore. Polako, Bole, polako. Kako se osjećaš? Pa, mršavo. Samo polako, Bole. Siguran sam da će tvoji poslodavci shvatiti da si ti prava osoba za taj posao. Skinuo sam 15 kilograma. Kad počinjem da radim? Ništa ne razumem. Kažu da uopšte ne odgovaraš. Ne sekiraj se, Bole. Nismo sve izgubili. Tako je. Zaposlili su mene i Micka da poziramo turistima. Dobro za vas, ali ja još nemam posao. Nema veze. Mi ćemo deliti sa tobom našu platu. Ali pošto nam budeš sagradio novu kuću. Ha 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 ha!